Bez cenzure. Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite najnovije izdanje emisije Bez cenzure na vašoj KTV televiziji. Da vas podsjetim da zapratite naš YouTube kanal Bez cenzure, tamo možete pogledati sve naše emisije, možete postati i članovi našeg kanala. Da li ste nekad ukucali na Google krik.rs? Ako niste, ukucajte. Tamo ćete naći fantastične priče, a najaktuelnija jeste vezana za kanadsku kompaniju Sky. Moje gošće su napravile izuzetnu priču vezanu za ovu kompaniju koja je angažovala kriminalce da prodaju telefone sa Sky aplikacijom. Odustajem od dugačkog uvoda, sve ćemo govoriti u emisiji. Večeras gošće emisije Bez cenzure, urednica i novinarka Krika, Bojana Jovanović, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, hvala na pozivu. Sofija Bogosavljev, novinarka Krika. Dobroveče, hvala na pozivu. I Milica Vojnović, novinarka Krika, dobroveče. Dobroveče. Hvala puno što govorite za emisiju Bez cenzure, s obzirom da ste prvi put. Hvala što ste izdvojili vreme za našu televiziju i za moju emisiju. Hvala vama na pozivu. Evo, ako Bojana, da počnemo od vas. Dakle, zaista neverovatna priča. Radi se o kanadskoj kompaniji, a o francuskoj optužnici na kojoj se nalaze građani Srbije koji su kriminalcima prodavali kriptovane telefone, odnosno telefone sa Sky aplikacijom. Hajmo za uvod, ovo su samo crtice, kako je zapravo do ovog procesa došlo? Pa, dakle, ono što smo mi radili u pitanju je jedno veliko međunarodno istraživanje. Dakle, radili smo sa 12 partnera drugih medija iz cele Evrope. I cela zapravo priča, celo istraživanje je bazirano na dokumentima koje se tiču te istrage u Francuskoj. Dakle, da bih objasnila zašto je došlo do istrage i do optužnice u Francuskoj, ja imamo kanadsku firmu. Dakle, firma jeste osnovana, registrovana je u Kanadi i vlasnik, direktor firme jeste kanadski državljanin, ali su praktično serveri kompanije, odnosno, dakle, bili u Francuskoj, tako da je Francuska imala tu, da kažem, direktnu nadležnost kada je u pitanju sama istraga, s obzirom da su oni uspeli praktično da nadgledaju te servere i da dođu do informacija o porukama koje su se razmenjivale preko Sky aplikacije. Sky aplikacija je, dakle, ta kanadska firma Sky je proizvodila jednu tu specijalnu aplikaciju za bezbednu komunikaciju i telefoni se nisu mogli tako jednostavno kupiti, ti telefoni koji imaju Sky instaliran već na sebi, nego ste morali da znate ljude jednostavno koji se bave prodajom tih telefona i da na taj način praktično stupite u kontakt sa njima, da dođete do telefona kako biste zapravo mogli da bezbedno komunicirate. Ono što je zanimljivo jeste da je sama kompanija napravila jednu kompleksnu i izuzetno složenu mrežu distribucije tih telefona, dakle sa više nivoa, gde prvi nivo su bile su druge firme koje su radile kao distributeri, a te druge firme su potom angažovale kao niže rangirane neke ljude koji su prodavali telefone. Sada, ono što smo mi uspeli tokom istraživanja da otkrijemo jeste da su zapravo svi ti ljudi koji su bili uključeni u lanac distribucije imaju ili neku krivičnu, kriminalnu prošlost, ili su na neki način povezani, dakle imaju neke partnere koji imaju krivičnu prošlost ili su sarađivali sa ljudima koji su osuđivani i slično. Tako da, dakle, sve od samog starta ukazuje na jednu praktično kriminalnu strukturu koja je postavljena kako bi služila drugim kriminalcima da praktično bezbedno komuniciraju i to smo videli i svedočenja ljudi koji su prodavali telefone, da je mreža bila, da je sistem bio postavljen tako da je napravljen za kriminalce. I dakle, te Sky telefone, kako je naše istraživanje pokazalo, uglavnom jesu koristili ljudi koji su se bavili kriminalom ili osobe iz njihovog najbližeg okruženja kako bi mogli jednostavno sa njima da komuniciraju bezbedno. Naši srpski državljani su optuženi u Francuskoj, u pitanju su dve osobe, dakle, inače, optužnica je protiv 31 osobe i oni su optuženi s obzirom na to da su prodavali te telefone u Francuskoj. Takođe, zanimljivo, obojica imaju krivičnu prošlost, tako da, dakle, sve ovo što sam ispričala, eto, potvrđuje se na tom primeru ljudi koji se nalaze na optužnici, jer većina zapravo optuženih preprodavaca telefona ima neku krivičnu prošlost i opet dodir sa kriminalom. Što se tiče same aplikacije, ona nije morala da bude
ikonicom na telefonu, već je mogla da bude i sakrivena, na primjer, unutar kalkulatora, pa onda posebnom šifrom da se uđe u tu Sky aplikaciju. To je nešto što omogućava neki nivo tajnosti. Tako je, tako je. O tome je i pričao Srđan Lalić u svom svedočenju. On je svedočio za francuske organe, što smo mi objavili prvi put zapravo kao deo našeg istraživanja. On je pričao baš o tome koliko je aplikacija bila sigurna i šta je ona nudila korisnicima i jasno iz svega toga i zašto su je oni birali, jer ona jeste bila bezbedna, da ona se nije videla, mogla da bude sakrivena. To su bili posebni telefoni. Nisi mogao da koristiš jedan telefon i da na njemu imaš Sky i da ga koristiš za sve drugo. Mm-hmm. Ne, i morao si da nabaviš posebno te telefone od tih ljudi koji su prodavali aplikaciju uglavnom. Tako da, da, imali su te bezbednosne protokole koji su ih štitili i oni su se zbog toga i osjećali zaštićeno i samim tim i opuštenije da se dopisuju o krivičnim delima, što smo i videli. Da, kada sam čitao taj vaš tekst, onda sam se iznadio kolike su cifre zapravo oni zarađivali. Sofija, možeš reći nešto i o tome, odnosno koliko je zapravo naplata korišćenja Sky aplikacije zapravo velika? Otprilike je oko 2000 evra bila pretplata, čini mi se, na 6 mjeseci. Sa produžetka posle... Da, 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 ali prodavci Sky-a su mogli i da nude popuste. Zavisi od toga koliko su imali klijenata, pa su i imali razne benefite. Ukoliko su bili uspešniji, mogli su da ponude većem brojem ljudi popuste i slično. Ali koliko je prodaja Sky-a bilo unosan posao, vidimo iz cifri koliko su prodavci Sky-a zarađivali. Naprimjer, kod nas je najznačajniji Saša Vasilijević, prodavac Sky telefona. On je od prodaje zaradio više od 3 miliona evra. Mm-hmm. Srđan Lalić, kojeg sam pomenula, on je zaradio oko 1,3 miliona evra. Mm-hmm. Tako da vidimo da su to zaista velike cifre u pitanju. Mm-hmm. Da, pored velikih cifara, Milica, dakle, veliki je i broj telefona i klijenata koji su ovi agenti napravili. Dakle, reč je o čitavoj mreži na Balkanu koju su oni razvijali i tu nisu samo ljudi kriminalne prošlosti. Navodi se da, barem su se tako branili, da je reč i o advokatima i o nekim drugim strukama gde je tajnost sastavni deo posla. Da, to je ono što oni govore. Dakle, mnogi od njih govore, ja sam samo prodavao telefone obične koji sami po sebi nisu krivično delo i posjedovati takav telefon. Međutim, ono što mi vidimo jeste da gotovo svi ljudi koji su koristili, to su na neki način bili upleteni u podzemlju i u neku vrstu, povezani s nekom vrstom kriminala. Sad, ono što je ključno je zapravo da jedna od karakteristika Sky-a koju pretpostavljam smo sad naveli jeste da ne možete da pričate, ne možete koristiti Sky da biste kontaktirali bilo koga ko nema Sky. Mm-hmm. Dakle, automatski taj telefon ne može da, kako da kažem, komunicira sa civilima, sa ljudima koji to nemaju. A bio je na taj način promovisan i najviše, kako da kažem, najviše njihova publika bila ljudi iz podzemlja, odnosno kriminalci. Tako da, praktično, ta teorija da su to bili samo telefoni, praktično pada u vodu, to nije bio, na primjer, neki sajt gde vi možete ili neka, kako kažem, ono gde obično se skidaju aplikacije i tako dalje, to je vrlo bilo namenjeno ljudima koji kriju takve stvari i na taj način je bilo i komunicirano da će biti zaštićen, kriminalci su jednim drugima preporučivali tu aplikaciju, tako da na taj način možemo da vidimo da je i ono što sad francusko tužilaštvo i tvrdi jeste da je praktično bila namenjena kriminalcima i naravno ključni njihov dokaz je to što između ostalog i ono što je Lalić pričao da su oni na vrhu kompanije znali da se i sama aplikacija koristi za kriminal i to za brutalni kriminal i da oni koji prodaju tu aplikaciju, koji su zaposleni kao prodavci su i preprodavci su imaju krivičnu prošlost isto na neki način deo kriminala. Tako da je negde jasno da je iz svih onih dokaza koje je francusko tužilaštvo prikupilo da nisu
bili namenjeni, jel, običnim ljudima. Da, ako mogu samo da se nadovežem ovde, jer to je odbrana Sky-a, zapravo kompanije, je da su oni aplikacija kao bilo svaka druga, kao Viber, kao WhatsApp, kao Signal i da može svako da je koristi. To je negde bila njihova odbrana, što zapravo nije tako. Kao što sam rekla na početku, da bi se koristio Sky, procedura nije bila da skinete ovo što je Milica rekla sada u Play Store, u aplikaciju, instalirate i da jednostavno možete da je koristite. Vi ste pomenuli i pričali smo o tome da je i koštala dosta za razliku od svih ovih aplikacija koje su besplatne. I sa druge strane, ono što smo mi videli sada u dokumentima jeste da korisnička baza je bila zapravo zatvorena i nije bila toliko velika kao kada je u pitanju baza korisnika Vibera ili Signala ili neke druge bezbedne aplikacije. Što sve opet ukazuje na to da je nju koristio samo jedan određeni, onako uži krug ljudi. Kako se ispostavilo, mi nismo uspeli uopšte tokom istraživanja da dođemo do korisnika aplikacije koji se nije bavio kriminalom ili nije bio povezan sa kriminalom. Da, advokati su verovatno koristili kako bi mogli da komuniciraju sa svojim klijentima koji su u bekstvu ili slično. Tako da čak i sam Sky nam je ponudio samo tri osobe za koje je rekao, evo, ovo su obični ljudi koji nemaju veze sa kriminalom i koji su koristili aplikaciju. Međutim, kada smo ih kontaktirali, samo jedna osoba je pristala da priča sa nama, a ta osoba je jedan od najboljih prijatelja vlasnika Sky-a. Tako da nije potpuno nezavisan u celoj toj priči. Tako da, dakle, gomila ovaj, kako bih rekla, i posrednih i neposrednih stvari ukazuju na to da je ovo bila specijalna aplikacija koju su koristili. Oni su garantovali da je nemoguće presresti poruke i da policija ne može da uđe u trag tim porukama. Tako. To je bio jedan od performansi. Da, i nekako su je i javno reklamirali kao dakle, aplikaciju do informacija ne može policija da dođe i da oni neće nikada sarađivati sa policijom niti će dozvoliti bilo kojoj policiji da, ne znam, vidite informacije sa servera, te zadržane podatke o korisnicima i slično, što je takođe bilo neobično s obzirom da opet kada pričamo o saradnji sa policijom, opet nekako na kraju dosta tih kompanija sarađuje sa policijom kada je u pitanju ozbiljan kriminal. Tako da, dakle, od starta je sve ukazivalo i sve je bilo neko drugačije u odnosu na sve druge aplikacije. Ako su se osjećali bezbedno unutar te Sky aplikacije, zašto su koristili različita imena, odnosno nadimke? Kasnije ćemo o svakom koji je zanimljiv za ovu priču, koji je imao nadimak. Da li je nadimak bio neki normalni način registracije ili su ipak i tu oni bili oprezni, iako su unutar Sky aplikacije? To jeste bio jedan deo načina korišćenja. Morao si da staviš sebi nadimak, nickname, ali jeste svakako i bilo dodatna mera opreza. I to su i koristili u neke svrhe, to smo i čuli na suđenju grupi Belivuk, kako bi prevarili osobu sa kojom se dopisuju i slično. Ali oni su se i međusobno zvali po tim nadimcima. Čak vidimo i da neki tvrde da nisu ni znali imena nekih osoba, već ih samo znaju po tom nadimku, koji je postao toliko poznat da bukvalno su znali više njihove nadimke nego imena. Dakle, sada dolazimo do one tačke gde tužilaštvo tvrdi da je Sky zapravo bio instrument organizovanom kriminalu za preprodaju droge, naručivanje ubistava i tako dalje. Dakle, radi se o međunarodnom organizovanom kriminalu za teška krivična dela. Jeste, da. Kada su policije različitih zemalja iz Evrope uspele da dešifruju veliki broj tih poruka, praktično je na taj način otkriveno mnoštvo kriminalnih dela u celoj Evropi i šire. Mi samo na Balkanu imamo, ja mislim, više od 10 slučajeva praktično koji se sada vode pred tužilaštvom ili pred sudom zbog dokaza koji su otkriveni na Sky-u. Dakle, od grupe Veljka Belivuka, Darka Šarića, u Crnoj Gori čak postoji slučaj bivše predsednice Vrhovnog suda, tako da baš veliki slučajevi su otkriveni upravo po dokazima Sky aplikacije. I sad tu možemo da vidimo da
Neki su se, da se nadovežem na ovo prethodno, neki su se malo više krili, neki malo manje. Neki su malo više, kako da kažem, verovali toj aplikaciji do kraja. Očigledno vidimo sada, to jest ne vidimo jer su brutalne, ali fotografije koje su delili članovi grupe Veljka Belivuka su možda i najbrutalnije slike pronađene na Skyju i tu vidimo da se grupa nije toliko krila jer su bukvalno te fotografije razmenjivali direktno, sve čak i njima u kadru, tako da se nisu toliko krili, dok, na primjer, već kod grupe Darka Šarića vidimo da se sam Šarić dosta više krio po onome što je tužilaštvo prikupilo, da nije moglo da se tek tako, da nije bilo toliko dokaza kao u slučaju Veljka Belivuka i sada ćemo vidjeti kako će to na sudu da se odvija, ali da, mnoga krivična dela su otkrivena ne samo, kažem, na Balkanu, mnogo slučajeva je po Evropi koji su sada ili u tužilaštvu ili na sudu, mislim da su tek neki došli do samih presuda, ali uglavnom se ili su istrage u toku ili se sudi za slučajeve za koje su dokazi prikupljeni sa Skyja i još jedna stvar, ključno isto da nisu još sve poruke dešifrovane, dakle to se i dalje dešava, tako da može se očekivati još nekih slučaja. Bojana, šta je The Crime Messenger? Veliki međunarodni projekat. Kako zapravo sve počinje? Tako je, da. Kao što rekoh na početku, sarađivali smo tu sa više novinara iz različitih poznatih svetskih redakcija iz Evrope, ali takođe i sa kolegama iz Kanade. Imali smo uvid u dokumenta iz istrage. Nas je kontaktirao kolega koji je mogao da nam omogući zapravo taj uvid, s obzirom da je Srbija, kao što je Milica pomenula, tu nekako bila možda jedna od ključnih zemalja kada je u pitanju Sky, jer se obilato koristio i samim tim što je negde i istraga zapravo protiv Skyja, francuska policija kada je pokretala i Europol kada se uključio, krenuli su zato što su videli upravo ove fotografije koje su razmenjivali članovi grupe Veljka Belivuka i nekako je to bio praktično i povod za pokretanje cele istrage i kao jedan od dokaza da ozbiljne kriminalne grupe zapravo koriste ovu aplikaciju. Tako da su nama prišle kolege i napravili smo jedno tu, da kažem, partnerstvo sa kolegama gde je takođe Sky bio obilato korišćen iz tih država. Dakle, u pitanju su Belgija, Holandija, inače holandska i belgijska policija su takođe učestvovale u ovoj istrazi zajedno sa Francuzima. Nemačka, Austrija, dakle, pokrili smo, da kažem, ključne zemlje gde ima najviše tih slučajeva. I upravo to u dokumentima smo mogli videti, mislim, da je ozbiljna istraga sprovedena, da su se policije ozbiljno bavile i ozbiljno pokušavale i uspjele zapravo da dekriptuju, odnosno da otključuju, da razbiju te šifre i da otključaju poruke. Zahvaljujući tome, zaista mi sada imamo jedan neverovatan uvid u svet kriminala, jer da nisu razbili te poruke, mi nikada ne bismo znali, evo samo u Srbiji, šta se sve dešavalo i kako su ljudi ubijani, na kakve brutalne načine i kakvi su odnosi bili i koliko su tu upleteni neki državni visoki funkcioneri i sl. Tako da je to jedna zaista neverovatna stvar i ja se nadam da ćemo u budućnosti imati priliku da dođemo i do samih više do poruka, jer ovo istraživanje Crime Messenger ili kako smo ga mi preveli glasnik kriminala, koji se odnosi zapravo na Sky, jer je Sky korišćen za kriminal kao medijum između kriminalaca. Sada smo imali više, dakle, uvid u ta dokumenta koje se tiču same kompanije i istrage protiv kompanije. I ovo što ste rekli, optužbe su zaista ozbiljne, zato što vlasnik i direktor kompanije optužen je u Francuskoj, ali on optužen je u Americi, gde ga takođe optužuje tamošnje tužilaštvo za omogućavanje
izvršenja krivičnih dela. A Kanada ga ne isporučuje za sada? Kanada ga ne isporučuje, on je kanadski državljan i dalje je tamo. Sada ćemo videti kako će se odvijati ta međunarodna saradnja, da li će možda sada, pošto je podignuta optužnica u Francuskoj u avgustu ove godine, dakle nedavno, da li će tamo, kada počne suđenje, da li će možda biti izručen tamo ili ne. Ali zaista su ozbiljne optužbe, jer on u Americi već može da dobije nekoliko doživotnih optužbi, s obzirom da praktično mu se na teret stavlja da time što je napravio, razvio ovaj sistem Sky, da je omogućio šverc, ne znam koliko tona kokaina i mnoga druga krivična dela. Tako da zaista su ozbiljne optužbe. Sada kako ste manje, odnosno niže rangirani u tom sistemu distribucije, onda su optužbe malo i niže, ali sasvim sam sigurna da će biti ozbiljno suđenje i vidjet ćemo zapravo šta će se na kraju desiti. Otprilike, kada sam čitao ovaj vaš rad, ovo je zaista više nije ni priča, ni tekst, nego ovo je faktički rad, vidi se koliko truda je uloženo u sve to. Dakle, kao da je to neki prozor, kao da je sklonjena roletna sa nekog prozora koji gleda u onaj podrum. Kad prolazite pored zgrade pa imate onaj prozor koji viri u podrum, je tako kao Sky neka vrsta prozora u podzemlje, koji omogućava nam da vidimo, da bacimo svetlo u taj mrak i da ono se iznenadimo šta je sve tu dole. Tako je, da. Zapravo naša priča jeste nekim delom pozadina svega ovoga što mi gledamo u Srbiji i pratimo. Već smo pomenuli skoro gotovo sve organizovane kriminalne grupe koje su uhapšene od 2021. Su zbog Sky-a uhapšene i taj slučaj jeste baziran na Sky-u. Ali do sada nismo uopšte pričali zapravo o samoj kompaniji i ko su ti ljudi koji su ovde u Srbiji prodavali Sky. Ko su ti ljudi koji su prodali Sky grupi Veljka Belivuka? To sada znamo, ali, na primjer, ko je prodao Sky Šariću i slično, kako su oni uopšte došli do tog posla. Tako da jeste zaista taj neki prozor u kojem mi malo zalazimo i vidimo malo bolje i razumemo kako je zapravo to funkcionisalo. I jeste važno jer sada vidimo da su oni njima na neki način zaista omogućili da vrše krivična dela. Da. Ono što je takođe meni interesantno da je ovo veza između onog kriminala belih okovratnika i onih koljača u tom podrumu. Dakle, imate direktora ove kompanije koji je nekada bio ugledni biznismen i on je direktno povezan sa ljudima koji su masakrirali ljude u Klanici, u Ritopeku. Da, posredno, ali da. Sve njih povezuje ovi enkriptovani telefoni. Evo imamo recimo da konkretno Srđana Lalića, optuženog zajedno sa Veljkom Belivukom, koji je u isto vreme bio i član ove grupe, kao što mu se sad sudi, a u isto vreme i prodavac, i to jedan od glavnih za Balkan, tako da da, na neki način je ta veza postoji. Definitivno je ovo presedan na neki način. Nismo imali do sada praktično, mislim, naravno sad je to sve zbog razvoja tehnologije i tako dalje, ali presedan je u smislu da je to jedna aplikacija i jedan sistem koji je korišćen praktično samo za kriminal i koji je na kraju sam došao pred sud, dakle kompanija koja prodaje nekakve telefone, a zapravo smo mogli da vidimo da to nisu samo bilo kakvi telefoni, tako da je presedan i u tom slučaju, a presedan je i u ovom slučaju u kom pričamo da nam pokazuje, da nam daje taj uvid stvarno nesvakidašnji u svet kriminala, jer čak i jedna, čini mi se, neko iz Europola kada su o tome pričali, kada su predstavljali šta su sve uradili, neko iz Europola je rekao da praktično su kad su prvi put počeli da gledaju sve te poruke, da su praktično imali osjećaj kao da sede za stolom sa kriminalcima. Što jeste stvarno na taj način i nama sada kada čitamo sve te poruke u sklopu nekih sudskih slučajeva, zaista se vidi da su se oni dosta bili opustili i da, jer praktično oni već duže vreme, već desetine godina, nemamo mi prilike da vidimo preko običnih telefona ono što je do sad policija uspevala da pronađe i da kao dokaze na sudu. Retko smo tu mogli da čujemo stvarno
da možda se moglo naslutiti o kom kriminalu se radi. A ovde smo videli planiranje, recimo, šverca tone kokaina iz Južne Amerike u Evropu, maltene detaljno koja ekipa će šta da uradi, kada će sve to da se desi, na koji način detalji, kako su izvlačene, kako je kokain izvlačen iz luka u Evropi da bi se dalje prodavao. Dakle, neke stvari koje stvarno nismo do sad mogli da vidimo i mi koji se bavimo time, istražujemo taj kriminal, isto nam je bilo zaista fascinantno da možemo da vidimo kako kriminal funkcioniše već poslednjih nekoliko godina. Hajmo o imenima. Saša Vasilijević, čovek koji živi kao u filmu, inače iz Čačka, osoba koja iza sebe ima nekoliko krivičnih prijava i nekoliko krivičnih dela. Ko je Saša Vasilijević? To najbolje da koleginica Sofija. Ajmo, Sofija. Ove, pošto je ona konkretno radila. Mm-hmm. Saša Vasilijević nema krivične dosije. Bukvalno nema ni jedan prekršaj zvanično u Srbiji, što je i dodatno interesantno. On jeste iz Čačka i on se ne nalazi na optužnici, nije među optuženima u Francuskoj, ali ono što smo mi videli iz dokumenata iz istrage jeste da njega francuski sud označava kao glavnog prodavca na Balkanu koji je povezan sa srpskom mafijom. Mm-hmm. Mi smo videli njegove poruke koje on razmenjivao sa svojim šefom, sa svojim nadređenim u Skaju, gde mi vidimo evidentno da on jeste povezan sa kriminalom, gde on piše nakon hapšenja grupe Belivuka, on piše o njima, piše, on zapravo bio je besan jer misli da će Sky pasti upravo nakon hapšenja te grupe. Mi vidimo da se on plaši za svoju bezbednost, da mu je ugrožena sigurnost, da on sklanja porodicu negde na sigurno mesto, da odvaja neke velike cifre za obezbeđenje. Takođe, u njegovim prepiskama smo videli fotografije droge, fotografije oružja, tako da on definitivno jeste upleten na neki način u kriminal i mi smo pokušali da dođemo do njega i na kraju smo i uspeli. Zaista teško jer čovek ne koristi mobilni telefon već 2-3 godine, kako nam je rečeno. Nema ni društvene mreže. Nema društvene mreže. I prijatelj kaže, živi kao na filmu. Tako je, praktično kao da ne postoji. I upravo od njegovih bliskih prijatelja smo dobili taj komentar, on živi kao na filmu. Mm-hmm. I na kraju kada smo mi stupili u kontakt sa njim, on je apsolutno negirao bilo kakvu povezanost sa Skyjem. I eto, zanimljivo je kad smo kod tog filma, kada smo mu pročitali svedočenje Srđana Lalića, koji je pričao da su bili u sukobu sa njim, on nam je rekao kao neki film da slušam. Mm-hmm. To je bila njegova negacija, tako da eto. Dakle, radi se o događajima iz 2020. godine, jer on u jednom trenutku kaže, ne sećam se šta sam radio pre 5 dana, a kamoli 2020. Tako je, a kamoli 2020. Da, jer je taj sukob između njega i grupe Veljka Belivuka nastao otprilike 2020. Mm-hmm. godine, krajem. Zapravo, sukob je nastao između Lalića i Vasilijevića, jer je Vasilijević snabdevao više škaljarski klan Sky telefonima, jer naravno i oni, te grupe koje su bile u sukobu, svako imao nekog svog čoveka, nisu nabavljali od istih, mm-hmm. što je i logično, dok je Srđan Lalić je nabavljao telefone za njegovu grupu, čiji je on sam bio član. Mm-hmm. I onda su oni tu bili u jednom sukobu, gde su oni pokušali da regrutuju Vasilijevića da on bude njihov insajder. Ali na kraju mu nisu verovali da se zapravo priklonio, nisu imali dovoljno poverenja. Uh-huh. To je zapravo i sada struktura priče, da je Vasilijević prodavao telefone škaljarskom klanu, Srđan Lalić je prodavao kavačkom klanu i tu dolazi zapravo, kada dolazi do sukoba tih klanova, zapravo dolazi do provale Sky aplikacije kasnije, što će se otkriti zlodela jedne i druge grupe. Da, da, ali zapravo tu smo mogli da vidimo ovo što je Sofija rekla. Dakle, svaka grupa je imala svog čoveka. Mm-hmm. Dakle, nije jedan prodavac, preprodavac tih telefona obsluživao sada sve ljude u Srbiji, nego se tačno znalo. Dakle, Šarićeva grupa je imala, kako tvrdi tužilaštvo, to je radio Ante Vrcan, koji je iz Hrvatske i koji je praktično bio deo te grupe. Optužen je, sudi mu se, da je bio deo kriminalne grupe koja je u Hrvatskoj
radila za Šarića. Tako da, dakle, tu smo mogli da vidimo da svako ima svog preprodavca telefona i da između preprodavaca telefona postoji isti sukob koji postoji i taj rat koji zapravo postoji između kriminalnih grupa sa kojima su oni bliski. I iz svedočenja Srđana Lalića, između ostalog, znamo i da su oni kao preprodavci koristili, recimo konkretno je on pričao o tome da je koristio svoju poziciju u Skaju, to što je bio agent, da otkrije gde se nalaze Sky telefoni, gde su poslednji put locirani Sky telefoni pripadnika suprotstavljene kriminalne grupe, što je na kraju dovelo i do ubistva, to je dvostruko ubistvo na Krfu, jer je on video da su oni zapravo koristili mrežu u Grčkoj. I tu informaciju je dalje prosledio svojim saradnicima i oni su uspeli da lociraju. Tako da, dakle, Sky nije samo omogućavao ovako preko poruka što pričamo organizovan. Nije samo komunikacija, nego eto, barem u jednom slučaju, a sigurno sam da ih je sigurno bilo više. A sad kad kažem Saša Vasiljević, dakle, to nije ime koje će impresionirati bilo koga. Dakle, ova priča će izvući na svetlo dana mnoga imena za koje ne znamo, koje nisu ono, koje se često nalaze kada govorimo o klanu Saleta Mutavog, Veljka Belivuka ili škaljarskog klana, tipa. Jeste, ovo je jedna od, nemamo uvek prilike da radimo na pričama koje otkrivaju nova imena, što je uvek značajno, jer do sada smo imali prilike da otkrivamo razne stvari kada je reč o već poznatim akterima u kriminalu. Ovde, recimo, konkretno opet da se uhvatimo za Sašu Vasiljevića, dakle, prvi put vidimo za nekoga ko kod nas nema zvanično krivični dosije, da je francuska policija uspela kroz ovu istragu da otkrije da on zapravo bio povezan sa kriminalom i na koji način, čak do te mere da sad znamo da postoje dokazi za njegovu povezanost sa škaljarskim klanom. Tako da jeste uvek interesantno kada, i nama posebno, kada imamo tu privilegiju da otkrijemo neka imena po prvi put. I to glavnom jeste i kada komuniciramo s tim ljudima, se vidi i njihova zabrinutost da im se imena prvi put objave, ali jeste to na neki način jedan od boljih momenata u istraživačkom novinarstvu, jer kad je nešto već ime poznato, možete da otkrijete nešto novo i jako važno, ali ovde imamo, da, neke ljude koji se, jedino je zapravo Srđan Lalić neko čije ime je poznato. Ostali su manje poznati, a ne manje važni, kao što je reč o Vasilijeviću, neki drugi su, kao što je Ante Vrcan u Hrvatskoj, već na optužnici za ozbiljan organizovani kriminal, i drugi su takođe oni koji imaju već iza sebe krivičnu prošlost, neki od njih jesu već osuđivani, ali nisu javnosti bili poznati do sada. I što sve ide u prilog toj teoriji da je Sky zapravo zapošljavao i ljude koji su već zvanično osuđivani, i to za nasilna krivična dela, ne za bilo šta. Idemo na prvi blok reklama, onda drugi deo emisije Bez cenzure. Bez cenzure. Hvala što ste sa nama i posle reklame. Emisija Bez cenzure na vašoj KTV televiziji. Novinarke Krika, moje večerašnje gošće, Sky, nebo za kriminalce. Bojana. Sada dva imena, Filip Bukvički i Nikola Mikić. Dakle, Nikola Mikić je priznao da je prodavao, ali priznao je da bi sebe oslobodio neke odgovornosti. Pa njih dvojica su optuženi zapravo u Francuskoj i jedan i drugi su uhapšeni tamo tokom istrage od strane francuske policije, i kod njih su, i kod jednog i kod drugog su pronađeni Sky telefoni. Kako je zapravo policija došla do njih jeste tako što su već imali, dakle, te identifikacione brojeve telefona, takozvane pinove, i onda su videli da se poklapaju bazne stanice, dakle, na koje se Sky telefoni koriste signal, da se istih tih stanica telekomunikacijonih koriste i određeni mobilni telefoni, i onda kada su suzili i, dakle, ispratili više stanica, došli su do
konkretnih brojeva telefona, dakle običnih mobilnih telefona. Tako da su na taj način zapravo je policija došla do njih. Kada je u pitanju Nikola Mikić, tu je situacija bila interesantna zato što on nije bio od starta osumnjičen, nego je najprije njegov prijatelj bio osumnjičen, Dušan Petrović, zato što upravo zbog tog poklapanja policija je videla više poklapanja, dakle, njegovog mobilnog telefona. I sa druge strane, policija je videla da Sky telefon koristi određene te telekomunikacione stanice na mestima i u vreme gde je Petrović sa svojim vozilom činio saobraćajne prekršaje. Tako da su, dakle, policajci koristili više različitih informacija koje su ukrštali kako bi zapravo shvatili ko koristi određeni Sky telefon. Ispostavilo se da je Nikola Mikić privremeno boravio u tom periodu kod svog prijatelja Petrovića. Obojica su uhapšeni. Prvo je uhapšen Petrović, pa je tek kasnije uhapšen Mikić i Mikić je praktično preuzeo krivicu i u potpunosti je oslobodio bilo kakve sumnje Petrovića, tako da on sada na slobodi, mi smo razgovarali sa njim i on sada na slobodi čeka da počne suđenje, nema pasoš pa ne može da napusti Francusku. I ono što smo mogli da vidimo takođe u dokumentima jeste da je Mikić, odnosno taj, dakle, Sky koji je policija utvrdila da je pripadao njemu, da je takođe razmenjivao određene poruke koje se tiču i droge i gajanja marihuane u Španiji i sličnih stvari. Tako da je sve to ukazivalo opet da je, osim prodaje telefona, da se bavio i drugim kriminalnim poslovima. Kada je u pitanju drugi optuženi, da kažem, Srbin, Filip Bukvički, on je rođen u Francuskoj i ima i francusko, ima dvostruko državljanstvo, dakle francusko i srpsko, i on je već osuđivan u Francuskoj zbog šverca droge, zbog prodaje droge. Tako da je on već imao, da kažem, neku kriminalnu grupu i optužnicom mu se stavlja na teret da je zapravo tim svojim saradnicima iz kriminalne grupe, da je njima obezbeđivao Sky telefone i da je praktično osim toga bio uključen i u prodaju droge, tako da se njemu na teret stavljaju zapravo dve stvari, odnosno nije optužen samo za prodaju telefona. Tako da je zanimljivo jer su to, kao što smo rekli, potpuno nova imena i ljudi koji nisu poznati. Mikić je osuđivan zbog droge u Srbiji, ali nisu nešto mnogo poznati javnosti i zapravo to još jednom pokazuje da koliko je zapravo zanimljivo ko su ti ljudi koji su prodavali Sky telefone i na koji način su se oni povezivali sa kriminalcima koje su praktično, kojima su dostavljali te telefone. Evo, da se uvedemo polako u priču i da je lokalizujemo na prostor Balkana, dakle, hapšenjem grupe Principi je zapravo čitava kompanija Sky dovedena u opasnost, jer su oni korisnici te aplikacije i padom grupe Principi, dakle, polako počinje da se klupko odmotava. Da, jeste. U istom vremenskom periodu se dešavaju te dve stvari, svakako. Grupa Veljka Belivuka je uhapšena 4. februara 2021. ako sam tačan datum ubala. Organi iz Belgije, iz Holandije su počeli da sumnjaju, jer kad god su hapsili kriminalce, oni su tada već ranije počeli da sumnjaju i znali su da postoji Sky, da nešto postoji i da oni tu razmenjuju, ali nikako nisu mogli da dođu u posjed, jer oni kada uhapse nekog kriminalca i oni uzmu fizički telefon, sve nestane, sadržaj telefona nestane, zato što su prodavci telefona znali da, kako oni pričaju, sprže telefon, zapravo da obrišu ceo sadržaj i da time zaštite taj sadržaj telefona, da se to ne vidi. I u tom nekom istom periodu se to dešavalo i tada su već pokušali Belgija, Francuska i Holandija da dobiju nalog da zaplene server. I sad, nismo spomenuli, ali ovo je dobar trenutak, mislim da je Srđan Lalić pričao o tome, pa ćemo se nadovezati i na njega, da je posebna pogodnost Sky aplikacije su bile takozvane flash poruke koje traju, ne znam, 30 sekundi, gde posle toga niko ne može da uđe u trag toj poruci, ne može da se save-uje, ne može da je zadrži provider, nema. Da, to su bile jednokratne poruke koje su nestajale nakon nekoliko sekundi.
ni na jedan način nisu mogle da ostanu zabeležene. I upravo putem tih poruka su oni slali one dramatične slike i ono, njihova zapravo dela koja bi kompromitovala. Da, o tome je i Lalić pričao, dao je primjer, oni su i koristili te flash poruke kada su slali neprijateljima slike žrtava koje su oni ubili, kada su im slali pretnje. Taj način flash poruka im je bio idealan zapravo za to. Da, ali mislim da je omiljeno, da tako kažem, za kriminalce bilo ovo što je Sofija pomenula, brisanje sadržaja telefona, jer su to radili daljinski. Dakle, nije agentima, odnosno preprodavcima, nije bio potreban sam telefon da ga nešto otključaju i da uđu i da tako obrišu, nego su to mogli da urade daljinski i to je bilo baš važno u trenucima kada bi bili uhapšeni pa bi policija oduzela te telefone, jer da nije bilo te opcije, na kraju možda bi policija uspela nekako da otključa ili bi možda taj uhapšeni rešio da sarađuje, da on sam otvori telefon zapravo, jel, za neke bolje uslove, da napravi neki dogovor sa policijom, ali ovako su se obezbeđivali, dakle, ne samo kriminalci čiji je telefon, nego više njihovi šefovi i ljudi sa kojima su sarađivali, da jednostavno, kada se sve obriše sa telefona, telefon, dakle, nema ništa i onda je to bio, ja mislim, ključni onako crv sumnje kada su u pitanju Skype telefoni, kako su zapravo holandski i belgijski policajci, jer su se oni prvi suočavali sa time, da kada god su hapsili neku kriminalnu grupu, bilo da je u pitanju organizovanje, uglavnom je to bilo organizovanje šverca droge ili ubistva, da kada bi uzeli te telefone koji su stajali u policijskom depou, na njima jednostavno više nije bilo ničega. Pa, evo, možda je digresija, ali možda i nije. Kada je reč o Koluviji, nešto slično kada su pokušali da ulaze u telefon, je govoreno da je on faktički spržio svoj telefon. Ja ne kažem da je koristio Sky ili ne, ali otprilike neka vrsta te zaštite. Koristio neku drugu bezbednostnu aplikaciju koja je bila preuređena, ali tačno postojala je ta opcija u Sky-u kada, ne znam, 3 ili 4 puta uneste pogrešnu šifru, automatski se obriše. Tako da na više načina su se zapravo obezbeđivali same telefone i nekako obezbeđivali se da zapravo policija ne dođe do samog sadržaja. Da li su paralelne bile istrage protiv grupe Princip i ove Sky aplikacije, pošto se sve to dešava u isto vreme, nekako se stvari baš poklapaju? Pa jeste, i čak se vezuju te dve stvari, to je Bojana malo prepomenula, dakle da su fotografije pronađene koje govore o toj izuzetnoj brutalnosti te grupe i zaista su onako, ilustruju za kakve zločine je ova aplikacija korišćena, praktično i bile, kako da kažem, neki povod, odnosno mogli su oni koji su istraživali, jel, i samu kompaniju da dokažu koliko je važno da se, jel, zaustavi korišćenje cele aplikacije i da dokažu za kakve sve zločine ona korišćena. Dakle, praktično je Belivukov slučaj korišćen kao neka vrsta primera i u samoj ovoj istrazi da je to, da se ilustruje, jel, koliko je aplikacija omogućila kakav nivo kriminala i kakve zločine. Da, slike koje su pronađene su zapravo droga, žrtve, pištolji, poruke koje inkriminuši ako se locira neki suprotan klan i direktor Jean-François EAP ili EAT, kako je direktor je, zapravo tomu se stavlja na teret, jer vidi se listanjem tih slika da se zapravo radi o kriminalnim radnjama. Jeste, dakle, to su i fotografije, recimo, ne znam, kada oni planiraju šverc droge, ako je jedna ekipa zadužena za pakovanje droge na brod neki koji će stići u Evropu, kokain, na primjer, iz Južne Amerike, oni bi, na primjer, fotografisali i poslali da su oni ubacili neke pakete, na primjer, ili samo tekstualno su to bile poruke, praktično dogovori, dakle, ovaj će ubaciti 200 kila na taj brod, ova ekipa će ubaciti toliko i i onda tek brod stiže, pa se opet, čak su bile i grupe pravljene, gde u toj grupi su i oni koji pakuju kokain, pa su u toj istoj grupi i oni koji ga vade sa broda i tako dalje, tako da su oni praktično to koristili kao organizaciju svog posla, odnosno kriminalnog posla šverca kokaina.
opet da se vratimo na grupu Veljka Belivuka, tu vidimo da su koristili, znači aplikacija nije mogla da vrši pozive, ali je osim tekstualnih poruka i fotografija mogla da ima ove zvučne poruke, dakle da se snimi govor i oni su, na primjer, to koristili u nekim akcijama kada su jednu otmicu vršili, odnosno pratili su jedna kola i njima je tu bilo jako važno da između ostalog mogu i da šalju u tu grupu šta su videli, da li su videli ista kola i da li će ga uhvatiti i kad su ga uhvatili gde ga vode i tako dalje. Tako da u različitim vrstama krivičnih dela i zločine korišćena pogodnosti, da kažem, ove aplikacije. Sada jedna filmska priča koja odslikava zapravo kako se koristio ili zloupotrebljavao Skaja, a to je ubistvo Mila Radulovića Kapetana. Tu su uključeni, zapravo, radi se o tri grupe. Šarićeva grupa, Škaljarski klan i Kavački klan. Ovde su Kavčani i Šarićeva grupa pokušali da ubiju jednog od šefova Škaljarskog klana. Pa sad ne znam ko je, da li je Sofija ili Bojana verzirana za tu priču. Ubistvo Radulovića je negde kraj 2020. Oni su njega kidnapovali, optužnica je podignuta u Crnoj Gori protiv od srpskih državljana, koliko mi se čini, protiv Veljka Belivuka i Marka Miljkovića. I mislim da je to to od srpskih državljana. Oni su ga oteli u oktobru, a zvanično prema optužnici ubili su ga negde u decembru. Ali ono što vidimo zapravo što se tiče Skaja u slučaju tog ubistva jeste da su oni sve vreme imali kod sebe njegov Skaj uređaj. Znači oni su imali Skaj uređaj jednog visoko pozicioniranog člana suparničke ekipe koji je u tom uređaju imao sve njegove kontakte, njemu bliske ljude, a koji su bili neprijatelji grupi Veljka Belivuka. I oni su manipulisali time i zapravo su tako mamili i druge žrtve preko telefona od kapetana. I u tom slučaju smo takođe videli taj sukob prodavaca telefona, sa jedne strane Srđan Lalić, a sa druge strane Saša Vasilijević. Jer Lalić u svom svedočenju, kada priča o sukobu, on kaže da su oni tražili od Vasilijevića da obnovi kontakte iz kapetanovih telefona. Jer kada je zapravo razotkriveno šta su oni radili, da oni sve vreme imaju njegov telefon, navodno je Jovica Vukotić naredio da se taj telefon sprži. Ono što smo malo pre pomenuli, da se obriše sadržaj telefona. A on je jedan od šefova Škaljarskog klana. Tako je, da. A s obzirom da je Vasilijević taj koji je snabdevao telefonima Škaljarski klan, oni su od njega tražili da obnovi i da povrati te kontakte. I zapravo oni nisu bili zadovoljni time što je on njima poslao, jer je on njima poslao samo par kontakta i onda su oni posumnjali da on zapravo radi za obe strane, da vaga. Da, to je praktično se vidi koliko je ta aplikacija korišćena, da kažem, i u tom njihovom ratu. Dakle, recimo, gotovo sve žrtve Belivukovog klana, kada bi ih otimali, neke bi mučili manje ili više, ali u nekom trenutku pre ubistva bi ih naterali, odnosno, vjerojatno, prva stvar što se desila kada bi ih uveli u onu njihovu prostoriju je bila da od njih izvuku, da im otključaju Skaj. Dakle, sad oni uhvate neku žrtvu iz suparničkog klana, koja isto ima Skaj telefon. Prvo što bi radili, bi je mučili da im otključa svoj telefon. Na taj način, pošto ne možete stupiti u kontakt s bilo kim koji ima Skaj, morate znati taj njegov neki PIN. Odnosno, da možete da se povežete, da možete da se povežete s njim. Kao što bi u običnoj komunikaciji bio broj telefona, na primer. Tako su i oni imali neke informacija koja bi im trebala da izvuku iz telefona onih koje su otimali. I onda bi tek mogli da komuniciraju sa drugim, sa onima iz suparničkog klana, jer logično ne bi imali, nisu do tog momenta imali kontakte suparničkog klana. I u ovoj situaciji i u još nekima su koristili telefone onih koje otmu da namame njihove saradnike, odnosno druge ljude iz tog klana. Ili su koristili da ih zastrašuju. Druga stvar, dakle, da pokušaju da ih namame. To vidimo baš kada je u pitanju ubistvo Radulovića, zato što su uzeli njegov telefon, što je on iz Crne Gore, oni dogovarali su se međusobno da obavezno ne zaboravaju da šalju poruke sa njegovog telefona na Jekavici.
jer ako koriste ekavicu, onda će biti provaljeni veoma brzo. Tako da, dakle, koristili su sa druge strane i za to da ove fotografije koje su nam poznate i koje su praktično i prikazane javno, da šalju svojim neprijateljima, dakle, pripadnicima suprotstavljenih grupa i da ih tako zastrašuju, da im pokazuju koliko su oni brutalni i da ih plaše. Ne mogu da kažem finale svega toga, ali baš koliko je to komplikovano i koliko je Sky zapravo zloupotrebljeno u ubistvu Alana Kožara, je zapravo jedna priča koja osvetljava da je to zapravo bio instrument mafije. Sada, opet, možda ljudi ne znaju ko je Alan Kožar, pa možemo prvo da upoznamo ko je bio, pa onda kako je nastradao. Da, pa Alan Kožar je bio, dakle, vođa barskog klana iz Crne Gore i praktično se smatrao, dakle, ta grupa je bila veoma bliska škaljarskom klanu, tako da se on praktično smatrao vođom, jednom od vođa škaljarskog klana. I s obzirom da taj rat klanova je trajao godinama i gotovo 100 ljudi je do danas ubijeno sa obe strane, dakle ukupno, u jednom trenutku svi su počeli da se kriju i da beže jer su znali koliko je ozbiljna situacija, tako se i Kožar sakrio i primirio. I, međutim, njegovo sklonište je otkriveno upravo zbog toga što je koristio Sky. On je u baru, dakle, vodio svoju grupu, čak je podmetnuo i bombu šefu interventne policije u baru. Dakle, ozbiljan lik, nije bez obzira što je bar malo mesto. Ozbiljan kriminalni dosije imao i za sebe i zaista je važio za jednog od ozbiljnijih kriminalaca koji se ne libe da sami rade neke stvari koje inače šefovi grupa ne rade i šalju neke niže rangirane i manje važne saradnike. U opisu, samo da približim gledalcima, u opisu Kožara kaže se da je on bio, nisu ga se ljudi plašili, on je više bio ovako zaštitnički nastrojen prema svojim ljudima, rešavao je probleme, to je čovek u 40-im, to nije neki sada klinac 19-20 godina, nego je preživao sve i svašta, čovek u 40-im koji je brinuo o svojim ljudima i pokušavao da tekne svoju poziciju u svetu podzemlja. Da, tako informacije koje sam ja dobila od izvora različitih koji znaju šta se dešavaju u podzemlju, zaista su govorili za njega da je često pružao podršku svojim ljudima, dakle nikad ih nije ostavljao na cedilu, da čak i ako bi im trebala neka pomoć prilikom nekog krivičnog dela, bilo da je to ubistvo ili nešto drugo, da bi on lično išao, dakle nije postavljao neke druge ljude jer je zaista vodio računa o svojoj ekipi i o svojim ljudima. I, mislim, jednostavno je došao taj trenutak u ovom kriminalnom ratu kada je on bio u ozbiljnoj opasnosti i kada je morao da se skloni, s obzirom da je zaista dosta ljudi ubijeno i visoko rangiranih i vođa. Na kraju u škaljarskom klanu su pobijene sve vođe, svi glavni ljudi klana u tom trenutku. I ono što smo kasnije saznali jeste da se zapravo on krio na Krfu u Grčkoj. I upravo to što ste pomenuli jeste da je Sky bukvalno mu došao glave. Koga je izdao? Vidim da gledate u Sofiju. Malo pre smo i nagovestili, ali Srđan Lalić, zapravo jer je on bio prodavac Skaja, kao što smo rekli, i to visoko kotiran na Balkanu, zaista jedan od glavnih. I on je kao prodavac Skaja zapravo iskoristio tu svoju ulogu i poziciju da otkrije lokaciju Kožara, zato što je Kožar koristio Sky telefon i onda je on zapravo zloupotrebio svoj položaj u firmi i tom manipulacijom je otkrio lokaciju njegovog Sky telefona i tako su zapravo ga lakše i pronašli. Da, ali tu je bio još jedan saradnik koji mu je praktično dodatno došao od glave, to je Ratko Živković koji je bio blizak i on mu je tražio da se slika, odnosno on je pokušavao da izvuče od njega informacije. Da, on je praktično bio krtica jer je bio blizak Kožaru i onda je tražio, bio je u konstantnoj komunikaciji sa njim, a praktično je radio za Kavački klan
i tražio je od Kožara da mu šalje tako neke fotografije, bilo šta što bi moglo da se upotrebi za plaža, lociranje. Plaža, teretana, kafić. Bazen, restoran, bilo šta. Tako da je Kožar poslao nekoliko fotografija i tu smo zapravo mogli da vidimo na tom slučaju. Mi smo objavili isto priču detaljnu o tome jer smo imali uvid u sve te poruke koje su razmenjivane. Mogli smo da vidimo da su zapravo i kriminalci koristili takozvani OSINT, odnosno da su bili veoma dobri kada je u pitanju pretraga interneta i koristili su te fotografije da bi ih upoređivali sa fotografijama dostupnim na internetu, fotografijama restorana, apartmana, odnosno vila za izdavanje, u zavisnosti od toga šta je Kožar slao, i da su praktično, upoređujući te fotografije, došli do informacija, našli su konkretnu vilu, videli su da je u pitanju krv, našli su restoran iz kog je Kožar poslao fotografiju, i onda su jednostavno otišli njihovi saradnici tamo na teren, pratili ih i potvrdili praktično da se on nalazi tamo. I sve se to završilo dvostrukim ubistvom, zato što osim Kožara tu je bio još jedan njegov saradnik i njih su ubili u toj vili koju su iznajmili. Da, u jednom trenutku mislim da Srđan Lalić ili Veljko Belivuk kaže, evo pretražujemo Googlom ceo krv da bismo uporedili ove fotografije koje imamo. Dakle... Jeste, to je, baš se vidi da su oni zapravo koristili nešto što mi zovemo geolocation, odnosno geolociranje, to je da na osnovu detalja sa slike pronađu tamo na licu mesta gde bi to mogla bude koji restoran, koja plaža i tako dalje. Mislim da samo opet pokazuje koliko je sam Sky prvo na taj način gde je Lalić bio u poziciji da izvuče informaciju u kojoj se zemlji nalazi, a onda na drugi način jer ta dvojica, dakle, koje su tamo bili vođe Škaljarskog klana, su dugo bili skrivani, jer oni su već, vođe su bile na udaru već par godina unazad, nekoliko godina unazad, jer su ratovali međusobno, jel? Tako da i mnogi pre njih su već i ubijeni, tako da su oni vrlo bili pod najbezbednijim, da kažem, procedurama i tako dalje, ali onda imate Sky koji bi trebalo, jel, da omogući tu bezbednost, koji je omogućavao bezbednost u komunikaciji u tim trenucima, jel, pre nego što su poruke dešifrovane, ali u ovoj situaciji on sa Živkovićem komunicira samo preko Skaja i veruje mu i šalje mu fotografije samo preko telefona, što mu je lakše, jel, pošto mora da se krije u nekoj drugoj zemlji, ali u isto vreme ne komunicira, jel, uživo sa svim svojim saradnicima, u tom trenutku on je verovao da mu ovaj saradnik, već se dopisuju i automatski negde mislim da je i tu bio nastavno. Da, upravo je to ključna stvar, ovo meni što kaže verovanje, poverenje. Jer svi kriminalci su verovali da je Sky bezbedan i da nikada neće biti razbijen. I zato su ga koristili nekako bez ustručavanja, jer mi kada pogledamo unazad, ne znam, i kriminalne grupe i 20, 30, koliko god godina unazad, i svi znamo iz serije, iz filmova, ako već nismo, ne bavimo se ovim poslom pa ne istražujemo, kako funkcioniše komunikacija. Uvek su oni izbjegavali da koriste fiksni telefon, zato što znaju da policija prisluškuje. Kada smo prešli na mobilne telefone, opet su i tu počeli da izbjegavaju, znaju da, ne znam, ova aplikacija možda je malo sigurnija, ova je ovakva, ona je onakva, ali u Sky su verovali, očigledno većina, verovatno ima oni koji su i tu bili sumnjičavi kada je u pitanju tehnologija, verovali su da nikada neće biti razbijen. I mislim da je jedna od stvari zašto su verovali, sad se vraćam negde na početak ove priče, upravo to što je dosta koštao i što je marketing bio uverljiv da je aplikacija potpuno bezbedna i potpuno sigurna. Jer ja sam sigurna da članovi principa, da im je ikada palo na pamet da će Sky biti razbijen, da nikada ne bi ni koristili, Sky ne bi uopšte slali te poruke. Jer ako su se držali ovog principa nema tela, nema dela i toliko se trudili da unište svaki trag, da su izvršili neko ubistvo, da su i malo sumnjali u Sky, onda ne bi ni njega koristili i tako. Ali mislim da je ovo još jedan na kraju dokaz koliko je tehnologija, koliko ne možemo zapravo na kraju da verujemo tehnologiji i cena ništa ne znači, možemo da platimo koliko god hoćemo.
Čak Predrag Oluvija je koristio posebnu aplikaciju koja je bila posebno prilagođena samo dakle, njemu i njegovim saradnicima, kako smo to videli u optužnici, kako tvrdi tužilaštvo. Dakle, jedan potpuno zatvoren mali sistem, ali na kraju je tužilaštvo došlo i do tih poruka i citirane su sve u optužnici. Tako da nije baš tehnologija sigurna i bez obzira koliko dobro. Mi za sada znamo, ne treba da bude. Mi za sada znamo da neke aplikacije koje su besplatne, koje se obilato koriste, da jesu bezbedne. Nije bilo nikada nekih problema, velikih slučajeva ili slično, ali to ne znači da se situacija neće promeniti već sutra. Ali iz ove prepiske upravo za Kožara vidi se da učestvuju ljudi Darka Šarića i Kavačkog klana, da se ljudi Kavačkog klana povlače u, ajmo kažemo, zadnjem trenutku, zato što su bili u Grčkoj nekoliko meseci ranije i onda bi bilo providno da ako nastrada Kožar na Krfu, znaće da su oni. Oni se povlače, iako finansiraju tu akciju do njenog kraja. To može neka od koleginica koje su radile na priči. Mi kada smo objavili tu priču, praktično smo prvi put videli da postoji saradnja između Šarićevog klana i Kavačkog klana, jer do tada je delovalo da se Šarić nekako potpuno držao sa strane i da nije ni uključen u taj rat koji je postojao nekoliko godina. I videli smo da je u pitanju bila jedna ozbiljna operacija, što nam opet vraćamo se na priču o Alenu Kožaru, koliko je zapravo onda on bio važan u kriminalnom miljeu i u podzemlju, jer su se uključile dve ozbiljne grupe, sad ne mogu da se setim, ali nekoliko desetina ljudi je bilo uključeno praktično u celu operaciju pronalaska gde je, kasnije praćenja, pa na kraju i same egzekucije. Što ozbiljan novac je takođe bio u pitanju. Krtica dobija 150.000 evra samo zbog nekoliko poruka. Dakle, ozbiljna logistička operacija je bila u pitanju. Ozbiljne dve kriminalne grupe su se udružile zbog jednog čoveka. Da. Srđan Lalić je zapravo svojim svedočenjem otkrio ovu priču. Da li je zapravo ono što zna o Skaju, njemu možda i spasilo glavu na kraju. Da li je to bila njegova adut karta da se spasi, ono da ne bude prvo optuženi? Pa, Lalić je definitivno iskoristio to da ima status svedoka u oba slučaja. Što se tiče toga da je član grupe Veljka Belivuka, definitivno mislim da mu je spaslo glavu, da tako kažemo, to što je ispričao sve detalje o svim ubistvima za koje se grupa tereti, to je 7 teških ubistava, što možda tužilaštvo ne bi moglo da dokaže i do tih dokaza ne bi moglo da dođe samo na osnovu dokaza koje imaju trenutno. I on je odlučio prvi, ne, Hrvatin je odlučio prvi da sklopi sporazum, da, ali vidimo da je Lalić najviše znao od svih njih i da je najviše bio uključen u sve, tako da definitivno ga je to spasilo. A sa druge strane, on je takođe odlučio i da govori o Skaju i on je saslušan u našem tužilaštvu, saslušale su ga francuske sudije, vezano za ovu istragu o Sky kompaniji o kojoj smo mi nedavno objavili istraživanje i on je i tu pričao, ali ono što je on pričao, on jeste već većim delom i već pomenuo na suđenju koje se vodi protiv njegove grupe. I sada, da li zapravo je to mnogo krupniji zalogaj od ove, ajmo da kažemo, otkrivanja nedela Belivukove grupe? Ovde padaju faktički mnogo veći igrači preko tog Sky aplikacija, odnosno da on je ključni svedok da je Sky aplikacija bila instrument organizovanih kriminalnih grupa. On je praktično potvrdio ono što već negde Francuzi jesu došli tokom istrage, zato što su oni već imali uvid recimo u to da
sam Sky da je upoznat, jer su videli po porukama da su ljudi koji su visoko pozicionirani u Sky-u, pa čak i sam direktor Sky-a, da je znao da je, recimo, Vasilijević da u porukama pominje drogu i da je povezan sa mafijom. Dakle, da korisnici koriste za neka određena krivična dela, ali da su jednostavno... nisu obraćali pažnju na to. I čak i kada je Vasilijević u pitanju, koji je bio agent i veoma važan u lancu prodaje, oni su odlučili da zataškaju to tako što su njega praktično preregistrovali. Dakle, izbrisali su taj njegov korisnički PIN koji on imao i ime i registrovali ga kao drugu osobu u samom sistemu Sky-a, čime su praktično prikrili to da je neko ko prodaje telefone uključen i da aktivno razmenjuje poruke koje se tiču kriminala. Tako da je Lalić praktično u ovom slučaju, kada je Sky u pitanju, nije... krucijalni svedok bez kog istraga ne bi mogla da se sprovede, nego je samo jedan u nizu ljudi koji su svedočili o tome da jeste korišćen u kriminalne svrhe i gde je on iz prve ruke kao agent, kao prodavac za Balkan, ispričao šta je sve on radio, kako je ušao u posao, da jeste korišćen za kriminal, da su znali upravo ovo što smo pričali, da su ljudi u Sky-u znali da se ljudi koji prodaju Sky telefone zapravo bave kriminalom i slično. Tako da je on jedna karika, rekla bih. Mislim da je on mnogo važniji svedok u ovom slučaju koji se vodi u Srbiji protiv Belivuka, jer je za razliku od prvog svedoka koji je znao o jednom ili o dva ubistva i to posredno je znao neke stvari jer je bio nov član grupe, Lalić je bio visoko pozicioniran i on je učestvovao u 6 od 7 ubistava, tako da, dakle, tužilaštvu je mogao da da informacije iz prve ruke o tome šta se dešavalo, kako se dešavalo, a što je na kraju potvrđuju i poruke koje su razmenjivali Lalić i Belivuk. Da, upravo ta poruka, mi lik Srđana Lalića prvi put vidimo kroz onu sliku koja je zapravo slika sa Sky aplikacije gde je sa Veljkom Belivukom. Tako je, to je... Ja mogu da pretpostavim vrlo osnovano da je to bio jedan od aduta tužilaštva kada su s njim pregovarali o tome da postane svedok, ono što se sad zove zaštićeni svedok, a ranije svedok saradnik. On jeste jedan od retkih čije lice se jasno vidi na fotografiji sa žrtvom u tim porukama. To je i Veljko Belivuk, ali naravno Belivuk ne može postati svedok u slučaju gde on se vodi kao šef. Tako da ja pretpostavljam ta fotografija je bila jedna od važnih aduta tužilaštva kada su pokušavali da od Lalića naprave svedoka, što jeste definitivno ključna stvar u ovom slučaju, jer mislim da je Lalićevo svedočenje praktično, kako da kažem, zaista ojačalo taj slučaj za tužilaštvo do mere gde bi trebalo negde da to sada se smatra jednim sigurnim slučajem. I to upravo zbog toga što jedan segment koji nismo pomenuli o Sky porukama, to jeste da i dalje nije potpuno sigurno da li će one biti u svim ovim slučajevima, ne samo u Srbiji, nego i drugim zemljama, prihvaćene kao dokaz na sudu. Jer tu jeste nastao jedan, kako da kažem, jedna linija je povučena između toga da postoje, jel, kako kažemo, dve škole mišljenja, odnosno oni koji tvrde da su to trebale da budu samo operativne informacije na osnovu kojih bi se prikupljali dokazi, a drugi kažu da su to dokazi koji su prikupljeni, koje su treba da prihvati i osudi sve te ljude. Evo, na primjer, konkretno u slučaju Veljka Belivuka, pošto smo počeli od toga, tu sada imamo i nekoliko svedoka koji su povezali ne samo te poruke, nego i druge, na primjer, DNK dokaze i tako dalje, tako da je taj sad slučaj veoma jak, za razliku, na primjer, slučaja Darka Šarića, gde se tužilaštvo nije baš toliko potrudilo i gde je ipak većinski ceo slučaj zasnovan na Sky, samo na Sky porukama. Što ako dođemo, jer mi za sada nemamo ni jedan pravosnažni slučaj koji je prihvaćen ili odbijen taj deo dokaza iz Sky-a. Dakle, mi još ne znamo kako... I svaki sudija ima pravo da bira
da li će prihvatiti ili neće. Dakle, jedan sudija može da prihvati, drugi može da odbije. To je slobodno tumačenje, odnosno slobodni tako izbor ovaj, sudija. Sve ove slike koje su zagražavale našu javno, dakle, februar 2021. godine, ono kada smo sklanjali decu, da ne gledaju u ekran, dakle, to su zapravo slike sa Skaja. Da. Da, većina fotografija su sa Skaja, da, ali na tim fotografijama na televiziji kada je došao predsednik i kada je Aleksandar Vulin držao konferenciju su prikazane i neke fotografije za koje mi ne znamo da su sa Skaja, nema ih konkretno u optužnici Veljka Belivuka i fotografije nekih ljudi koje se ne vode zvanično kao žrtve Veljka Belivuka. Verovatno je tu neki nesporazum naše policije nastao sa time da su oni uzeli možda nečiji telefon od optuženih i pronašli su neke slike za koje uopšte nisu imali dokaza odakle potiču i da se radi o ubistvu i da su žrtve, pomešane sa slikama iz Skaja koje su dobili od Francuske i onda su verovatno želeli da prikažu što više sadržaja, jer su to predstavili kao veliku akciju srpske policije i slično. Ako se sećamo, tada Skaj uopšte nije ni spomenut. Mi nismo znali da je to zapravo nabavljeno putem Skaja, već nam je predstavljeno kao da je naša policija tu nešto rešila. Da, Aleksandar Vučić je čak nekoliko puta rekao da ne zna šta je Skaj. Da li je Skype ili je Sky, ako se sećamo tako da. Što je interesantno s obzirom na to da je Srbija jedna od retkih zemalja u regionu, u poređenju sa Crnom Gorom, na primjer, gde se sve istrage na osnovu Skaja ipak zaustavljaju na kriminalnim grupama. Dakle, imali smo samo u jednom slučaju, kako da kažem, naznaka da bi neko od bivših funkcionera, odnosno konkretno bivša državna sekretarka MUP-a Dijana Hrkalović, gde se tužilaštvo raspitivalo za njen Skaj, gde je vrlo delovalo da tužilaštvo zna da je ona imala Skaj, da ga je koristila u sklopu jedne organizovane kriminalne grupe, pa na kraju nismo dobili ni informaciju o tužilaštvu šta se s tim desilo, očigledno te poruke ili nisu stigle ili nisu nikad zainteresovali dalje tužilaštvo da se njima bavi, ali ću kažem, s obzirom na to da su na neki način i sa tim organizovanim kriminalnim grupama koje su sada na suđenju zbog tih Skaj dokaza, znamo za njihovu povezanost sa ljudima iz vrha policije, politike i tako dalje, jeste interesantno da predsednik ne zna ni da je postojao ikakav Skaj. Posle smo imali i optužbe između Dijane Hrkalović i Nebojše Stefanovića, da su jedno drugo optuživali, da su imali i koje nadimke su imali, tako da svakako je to stvar koja bi bilo interesantno dalje. Da, za sada kada bismo pogledali samo slučajeve, dakle, koji su na tužilaštvu, u tužilaštvu ili na sudu, deluje da su Skaj telefone u Srbiji imali samo članovi Kavačkog klana i grupa koje su povezani sa njim. Znači, mi nemamo ni jedan slučaj protiv ljudi iz Škaljarskog klana koji je zasnovan na Skaj porukama, da ne pričamo o ovome što Milica pominje, dakle, ljude iz vlasti za koje znamo da su imali Skaj. Dakle, i da tužilaštvo najverovatnije ima te poruke i da nije nikada pokrenuta istraga, konkretno kada je Dijana Hrkalović u pitanju, jer su se oni raspitivali konkretno o njoj. Sa druge strane, mi smo otkrili, nedavno smo imali i priču o tome gde se Šarićeva grupa, gde vidimo da su oni u Skype porukama pominjali kako imaju pomoć od određenih visokih državnih funkcionera, pa su ti funkcioneri imali nadimke, Edo, pa Oskar, i nikada nismo saznali ko je taj Oskar, a da smo saznali zapravo da se iza određenih nadimaka kriju upravo bivši ministar policije Nebojša Stefanović i jedan agent, načelnik u Bezbednosno-informativnoj agenciji, Marko Parezanović, i da je tužilaštvo nikada nije ni pokrenulo istragu, niti bilo šta, nije se uopšte bavilo time da proveri te stvari. Tako da za sada kod nas Skaj zvanično je koristio samo Kavački klan, a nadam se da će se ta situacija promeniti, ako ništa drugo, barem zbog toga što je u pitanju međunarodna saradnja i što Skaj je istraga koja je, dakle, krovna institucija negde koja radi sve te slučaje, jeste Europol, tako da ako već naše tužilaštvo neće ništa da uradi, ja se iskreno nadam da će onda
sa strane da stigne neka istraga i da ćemo zapravo da saznamo ko je sve u Srbiji od ljudi koji su na važnim pozicijama u vlasti imao Sky telefone, zbog čega, zašto je koristio i kakve poruke je razmenjivao, jer mislim da je to ključno, ali to je sada budućnost koju se iskreno nadam. Ajmo o budućnosti u završnom delu emisije Bez cenzure. Ostanite sa nama i posle reklama. Bez cenzure. Finale emisije Bez cenzure, Sky, nebo za kriminalce. Sve ovo, dakle, možete da pročitate i mnogo više od toga, samo ako ukucate krik.rs i pored ove političke priče koju ću sada nastavit ću pričom koliko je zapravo važno da krik postoji i zašto je toliko puta napadnut od strane režima Bojana Jovanović, Sofija Bogosavlje i Milica Vojnović, moje gošće. Rekli ste na početku da je u Crnoj Gori, dakle, politička kriza nastala posle Sky aplikacije, odnosno posle otkrivanja šifara u Sky aplikaciji, i da ovde se provlači teza da Francuzi sigurno znaju o kriminalnim radnjama nekih političara na Balkanu i da to na kašičicu daju i da tako mogu da ili da menjaju vlast ili da utiču na prilike u tim zemljama. Ima li istine u tome ili ne? Pa ja ne bih dovodila u vezu Sky sa političkom krizom u Crnoj Gori. Sa druge strane, ne bih rekla da, mislim da je to dobra teza za, kao generalna teza koja se uvek nekako provlači ovde, kako tamo neke strane sile odlučuju i kako mi ne možemo sada možda nešto da radimo jer oni tu nešto diriguju i slično. Ja zapravo mislim da je situacija kada je Srbija u pitanju i Sky, da je situacija drugačija i da se zapravo te poruke, da one dolaze iz Europola ili od strane francuske policije, ali da se ovde filtriraju. A gde je usko grlo? Usko grlo su BIA i, mislim, tužilaštvo za organizovani kriminal. Zato što poruke, prvi filtr je BIA za poruke. U saradnji sa tužilaštvom za organizovani kriminal, koje je nadležno za praktično međunarodnu pravnu pomoć, odnosno najviše sarađuje sa kolegama iz Francuske. Tako da bih rekla da se ovde filtrira, i opet se vraćam na ovo, dakle, samo jedan klan je koristio Sky telefone sudeći po istragama. Taj klan je, podsjetit ću, jer smo se mi godinama bavili tom pričom i istraživali, to je bio klan koji je bio blizak vlasti, koji je bio, da kažem, praktično osnovan od strane vlasti, dakle, principi konkretno u Srbiji. To možemo uvesti i ono ta kriminalno-sportski milje u ovu priču, pošto se, mislim, u Crnoj Gori takođe jedna navijačka grupa vezuje za klan, a ovde se takođe jedna navijačka grupa vezuje za drugi klan. Da, ali ovde je navijačka grupa, dakle, nije formirana prirodno iznutra, nego je ta navijačka grupa, dakle, uvežena sa drugih tribina. Dakle, govorim konkretno o ekipi koja se prvo zvala Janjičari, kasnije je promenila naziv u principi kada je grupu preuzeo Veljko Belivuk. Dakle, to nije grupa koja je prirodno nastala na stadionu Partizana i razvila se od strane navijača koji podržavaju Partizan. To su bili uglavnom pripadnici navijači zapravo Crvene zvezde koji su se odjednom pojavili na stadionu Partizana i odjednom su postali najjača grupa i, dakle, oni počeli da vode glavnu reč. A svako ko imalo prati sport zna da takve stvari su gotovo nemoguće, nikada ne mogu da se dese, da vi u nekim zrelijim godinama, da tako kažem, sad kao dete od 4 godine, pa menjate da li navijate za Partizan ili Zvezdu, da jednostavno ste za jedan ili za drugi klub. Kasnije, kroz istraživanja, smo otkrili da zapravo je tu država imala izuzetno važnu ulogu i ključnu ulogu u formiranju same grupe i da je praktično ključna osoba koja je od starta tu negde bila uključena jeste žandarm Nenad Vučković, koji je policajac koji je praktično prenosio poruke, ono što znamo jeste, koji je bio link između oficijalnih institucija i organizovanog kriminala. Novak Nedić.
Novak Nedić je takođe tu imao ulogu, ali njegova uloga praktično nije do kraja razvijena i do kraja jasna, ali svakako da je on bio povezan i sa ovom grupom o kojoj pričam, ali i sa nekim drugim kriminalcima, jer smo i zahvaljujući Skaju i zahvaljujući nekim drugim stvarima videli da je on, recimo, između ostalog u Francuskoj imao sastanke sa ljudima koji su tamo, dakle, ljudima iz Srbije, poreklom iz Srbije, koji su tamo uključeni u pranje novca, osumnjičeni za pranje novca, pa između ostalog i da je posredno bio u vezi sa Filipom Koraćem. Što je, dakle, nam daje jednu sliku da Nedić nije se držao jedne određene grupe, nego je očigledno imao kontakte sa različitim kriminalnim grupama. Ali, dakle, opet da se vratim na to, dakle, ova grupa konkretno, Kavački klan, odnosno ogranak Kavačkog klana u Srbiji je definitivno nastao, razvio se pod patronatom države. Brojne dokaze smo mi tokom godina prikupili i objavili. I na kraju, dakle, kada su negde, mislim, prešli određenu granicu ili postali neposlušni, jednostavno u tom trenutku više nije bilo saradnje. Dakle, odmetnuli su se, da kažem, od svojih zaštitnika. Prestala je ta saradnja i sve to rezultiralo ovim velikim hapšenjem u februaru 2021. A znamo li konkretno kad je došlo do pucanja tih veza? Da li je to neka akcija? Da li je možda sukob sa nekim visokopozicioniranim političkim liderom ili nekim porodičnim vezama? Da, konkretno ne znam, ali je 2020. krajem 2020. je već bilo evidentno da je grupa, ili krajem 2019. da je već, da postoji otklon. 2020. da. Ja bih tu, mislim, prva stvar da mi vidimo isto jednu važnu stvar jeste da je grupa praktično provodio Aleksandar Stanko, zvani Sale Mutavi. Kada je on ubijen i kada je grupu preuzeo Veljko Belivuk, mi već vidimo da on ne igra istu igru kao što je igrao Stanković, da je on već dosta, kako da kažem, neke ishitrene poteze hteo da donosi, gde u tim porukama sa žandarmom Vučkovićem vidimo da ga on smiruje i tako dalje. Ali ja mislim da je možda kao poslednja stvar gde smo mi videli da je on imao neku vrstu zaštite, Belivuk i njegovi saradnici, je ono ubistvo na šinama. Dakle, praktično, ubistvo na šinama, on je prvo bio uhapšen kao ubica, pa je posle njegova uloga tu smanjena da je samo pomagao i na kraju je oslobođen i to pod vrlo, kako da kažem, neuobičajenim okolnostima. Dakle, to je negde poslednji put gde mi vidimo da se on... Kako, ima zaštitu i dalje, praktično. Da se on izlači i da prolazi nekažnjeno za neke stvari što smo vidjeli prethodno isto da se dešavalo i čini mi se negde posle tog suđenja, dakle kad se završilo suđenje za ubistvo na šinama, da tu negde u tom periodu se dešava to odvajanje, ali čini mi se da ono od starta negde nije štimalo do kraja, dakle da se već vidi u startu da se oni malo muče sa njim, da ga smire, da kažu nemoj, evo, govore ti Dijana Hrkalović i veliki šef da ne radiš to, tako da i onda pretpostavljam da je to godinama dovelo do situacije koja se desila nakon tog ubistva na šinama. Dakle, prethodni period je bio onaj u kom su te veze bile čvrste, kasnije su neke od tih veza gore otpale. Da li možemo da pretpostavimo sada do kog nivoa će ići, jer mi sada ovde pominjamo imena jednog žandarma, sekretara vlade, sekretara ili sekretarice u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da li je moguće da se ide gore prema ministru, premijeru, predsedniku? Ali čak se nije došlo ni do ovoga. I ovo je tu šlajfu istraga i sada, ali... Samo smo otkrili i stoji se na tome. Samo radom istraživačkih medija dobijamo naznake, neke obrise, ali trenutno u ovakvoj situaciji, u ovoj atmosferi, apsolutno nije moguće, jer pre svega je potrebna volja tužilaštva, gde mi smo spomenuli u velikom broju ovih Sky slučajeva, mi vidimo da se pominju neki visoki funkcioneri, pominju se po nekim šifrovanim imenima, mi vidimo da oni možda imaju Sky i tužilaštvo bi moglo da prikupi dovoljno dokaza i samo da pošalje zamolnicu za međunarodnu pomoć Francuzima, da im, na primjer, dostave više informacija o nekome ko se krije iza nadimka Edo.
primjera radi, da oni to žele. A to je Hrkalovićka spominjala, je li tako, na Happy Endu? Jesu u tom njihovom međusobnom prepucavanju. Obračunom, realitiju, da. Da, da. I eto, u tim nekim retkim situacijama, kada ti njihovi obračuni dođu javno, mi možemo da opet vidimo samo neke naznake šta se tu sve zapravo krije. Ja prepoznam tu onaj mafijaški jezik na nacionalnoj frekvenciji, pošto je Hrkalovićka rekla onako, da kažem, možda je nekontrolisano, da li zna ko se krije pod tim nadikom Edo, to je zapravo poruka nekome da se zna ko je, nemoj da talasaš, otkrićemo nekome, vama ili svojim tabloidima. Pa da, i to se dešavalo da mi u tim međustranačkim sukobima na kraju dolazimo nekad i do nekih informacija, da saznajemo stvari, to je bilo ovaj slučaj i podsjetit ću da je i slučaj Dijane Hrkalović, ona sad, njoj se sada sudi, ali, izvinjam se, za mnogo blaže stvari za koje je bila optuživana čak i u tabloidima i tako dalje. Ali i ono za što je se sudija na kraju, kako da kažem, došlo je do toga nakon tog međustranačkog, očigledno, sukoba koji se desio. Dakle, podsjetit ću da njeno hapšenje, ona sada jeste očigledno potpuno na strani SNS-a i pod nekom vrstom patronata, ali njeno hapšenje se desilo u momentu kada to nije bilo tako. Dakle, kada su svi tabloidi razni, SNS funkcioneri, njen sadašnji advokat je protiv nje pričao pre nego što je postavljen advokat. Tako da i njen slučaj na kraju, hoću da kažem da njen slučaj na kraju došao pred sud u blažoj verziji nego što je bio prethodno, samo zato što je počelo kao politički sukob, pa se na kraju iz toga izrodio jedan mali slučaj. Ali i to govorim u prilog tome da tužilaštvo srpsko očigledno neće apsolutno se baviti funkcionerima koji su sarađivali sa kriminalcima i to je, evo, Šarić je slučaj najbolji primjer, dakle, vrlo očigledno, ne samo što se pominju, njihove uloge su na neki način opisane u tim porukama. Policija sama je identifikovala Eda kao Nebojšu Stefanovića i njegova uloga se tu vidi, pomaganje, koju vrstu usluga je on njima davao i opet ne vidimo nikakvu reakciju tužilaštva. Tako da, delo je da se tužilaštvo apsolutno time neće baviti. Jedini način na koji ćemo mi možda saznati nešto više od toga jeste ako isplivaš neke od tih poruka, što svakako jeste naš dalje plan da se bavimo. Ja bih išao, ja primećujem jedan korak nazad, jer ovako čisto medijskom analizom ja vidim da je Dijana Hrkalović sada se potpisuje kao, ne znam, psiholog ili kao neki psihoterapeut, odnosno čest je gost u nekim emisijama koje su onako kolažnog tipa, više uopšte se ona ni ne povezuje sa nekim kriminalom, nego već i o prosečnom građaninu se predstavlja kao abolirana osoba. Dok Novak Nedić, opet vidimo ga da ide na splav sa svojom navijačkom armijom, što je opet medijska poruka, ne možete mi ništa, ja i dalje radim to što sam i ranije radio. Dakle, to je u koraku smo nazad. Operandi vlasti, mislim, to nije nikakvo iznenađenje. I posledica toga što tužilaštvo ništa ne radi. Da, pa upravo to. I opet je to politička kontrola tužilaštva. Nije tužilaštvo tamo neko... Što znači da smo daleko od nekih, ajde da kažemo, uspostavljene odgovornosti na nekom višem nivou. Da, što se tiče Dijane Hrkalović, na primjer, mi nju sada da vidimo na svim televizijama i kako je u nekom totalno drugačijem poniznom izdanju, za razliku, na primjer, Novaka Nedića, jer Hrkalovićka jeste optužena za nešto i ona sada mora na neki način da pegla stvari, da opravda to što je optužena samo za to zašto je optužena. Ako tako mogu da kažem slobodno. Jasan moment kada je ona počela da govori ono što govori sada na televizijama, upravo onog momenta kada je promenila advokate, kada je promenila stranu i nakon što je izašla iz pritvora su krenuli ti hvalospevi. Sada ja sam izvukao neke naslove. Mafijaško-koljački portal, mafijaški megafon, paramedijska organizacija, i tako dalje, i tako dalje. Radite o glavi Aleksandra Vučića, KRIK je opalio prvi metak u Aleksandra Vučića. Dakle, ovo su samo neki naslovi iz Informera, Srpskog telegrafa i sa Pinka. Dakle, hajmo. Pa da, mislim,
takvi naslovi nas prate, mogu da kažem, od kad smo osnovali organizaciju, dakle, skoro već 10 godina, od 2015. I malo pa se nađemo usred takve medijske kampanje koji je cilj zapravo, koja jasno dolazi iz centra vladajuće stranke i ili vlade, odnosno vlasti, kako bih to mogla da kažem. Ali, dakle, u pitanju su medije koji su pod potpunom kontrolom vladajuće partije na prvom mestu i koji praktično se koriste za obračune sa, ne znam, raznim političkim neistomišljenicima, a eto i sa istraživačkim novinarima, jer, naravno, vlasti se ne sviđa ono što mi objavljujemo i predstavljamo, kako bih rekla, trn u oku, zato što pišemo o koruptivnim poslovima, otkrivamo koruptivne poslove, dakle, koliko novca nestaje, kako se nameštaju poslovi određenim ljudima, koliko su moćni i šta rade ljudi iz najbližeg okruženja predsednika države ili ljudi koji su u ministarstvima, dakle koji su na važnim državnim funkcijama. Sa druge strane, mislim da smo tu možda i najjači i najviše pišemo specijalizovani, jeste to je organizovani kriminal. Dakle, i otkrivanje veza između sve ovo o čemu smo pričali, mislim sve to znamo zato što smo se bavili time, istraživali smo to i pisali smo o tome, naravno prikupljali dokaze, na osnovu dokaza smo sve to objavljivali i slično. Tako da, dakle, otkrivamo te veze koje postoje između moćnih ljudi, ljudi na pozicijama i organizovanog kriminala, velikih kriminalaca. I sve to nas stavlja u tu poziciju, dakle, kako bih rekla, neprijateljsku, da se vlast odnosi prema nama na taj način da pokušavaju da nas unište i da nas u potpunosti zaustave da radimo bilo šta. Ti naslovi su samo jedna strana medalje, odnosno, dakle, te medijske kampanje koje se vode, to je samo jedan od mehanizama koje vlast koristi da bi to uradila. Dakle, možemo li saznati koji su... Naravno, dakle, imali smo obijanje stanova novinara, Milica je jedna od njih, dakle, tri osobe iz Krika su imale tu situaciju da su im obijeni stanovi ili porodične kuće, da ništa nije ukradeno, da je sve ispreturano, da je čak u Miličnom slučaju ostavljen i novac, dakle, pronađen je novčanik u kome je bio novac, ostavljen je na krevetu. Sve to ukazuje na jasnu poruku da u pitanju nije bila nikakva pljačka, nego da je poruka i da je opomena zapravo da pazimo šta radimo. To što nikad nije otkriveno apsolutno. Da, policija nikada nije ni istraživala, čak nikada se nije ni interesovala da uopšte istraži šta se tu desilo i ko bi mogao da stoji iza toga. Neprijateljska atmosfera često rezultira pretnjama koje u velikoj većini slučajeva opet nisu rešene. Dakle, kada krenu te medijske kampanje, vi ste pročitali samo jednu medijsku kampanju, mislim da je to upravo kada smo insistirali na tome da se otkrije, da država odgovori na pitanje, dakle, o vezama, između konkretno je bio Novak Nedić u pitanju i Belivukova grupa, odnosno generalno, dakle, o vezama svim koje postoje između ljudi u državi i ove kriminalne grupe. Bili smo na meti te kampanje blaćenja mesec dana. Dakle, mesec dana, svaki dan na naslovnoj strani ste mogli da pročitate neku apsolutno izmišljotinu i laž koja nema nikakve veze sa istinom, o Kriku, o našem uredniku Stevanu Dujčinoviću, generalno o portalu. Pričalo se u Skupštini, čak Martinović je pričao o tome kako smo mi kriminalci, tokom redovnog zasedanja Skupštine, kako peremo novac za kriminalci i slične stvari. I zaista ta kampanja je bila najstrašnija zato što je trajala najbrutalnija. Trajala je mesec dana i jasno su nas tokom tih mesec dana stavili na stranu jednog klana, a mi smo pominjali ovde da je postojao rat klanova koji i dalje traje zapravo. I u tom ratu kriminalci se nisu mnogo bavili istraživanjem, sada potvrđivanjem da li je neko zaista blizak nekom klanu ili nije, što nas je stavilo u jednu zaista ozbiljnu poziciju gde smo mi targetirani i lako smo mogli zapravo da se nađemo na meti i da nam bezbednost bude ugrožena samo zbog toga što su nas stavili, označili kao saradnike Belivukove grupe. Nekako su iskoristili da obrnu ogledalo, jer smo mi pisali o vezama, njihovim vezama sa Belivukovim grupama, onda su oni rekli, ne, vi ste ti koji sarađujete. Dakle,
čitav sijaset stvari i poslednja stvar sa kojom se suočavamo i imamo zaista veliki pritisak i finansijski i ovako, dakle i vremenski i mentalni, psihički, zdravstveni, jesu tužbe koje podnose protiv nas, takozvane SLAP tužbe, i mi trenutno imamo 16 postupaka koji nisu završeni, gde se borimo na sudu protiv tužbi. To su tužbe koje nemaju praktično nikakav osnov i ceo cilj podnošenja tužbe jeste to da... Iscrpljivanje i zastrašivanje na kraju, jer recimo predsednikov kum Nikola Petrović nas tuži svaki put kada objavimo istraživačku priču o njemu, i mi znamo da i kada spremamo priču, kada pišemo priču pred objavljivanje, znamo kako će to da se završi, ali ne odustajemo. Tako da, zaista veliki, veliki pritisak su te tužbe na jednu... Mi imamo tužbi koliko imamo članova redakcije, mislim. Tako da, se zaista oseti, jer nekada moramo mnogo vremena da potrošimo na pripreme za sud i slično. Sad ja govorim i sa menadžerske pozicije, jer to sve onda usporava vaš rad i onda imate mnogo manje vremena da zapravo se bavite novinarstvom. I to je i cilj. Tako da, uspeva. Bezbednost. Evo, kako se osjećate posle lansiranja ovakve jedne priče? Priča unazad, pošto sam ja video slike iz predsednikovog najbližeg okruženja, slike sa navijačima, slike na stadionu, sa tribina i tako dalje. Oni su vas zapravo optužili da vi targetirate njegovu porodicu. Da, to je uvek taj neki isti recept vlasti, kako oni targetiraju novinare i sve one zapravo koje im na neki način smetaju. Naravno da nije ni malo prijatno kada čitamo sve te stvari, kada moramo da idemo na sud. Naravno da nije prijatno kada naša trudna koleginica dolazi na suđenje gde ju je tužio kum predsednika države. I tražio zatvor, da ide u zatvor. I tražio, da, krivično, da idu u zatvor, ali mi opet radimo svoj posao i mi znamo da mi ne radimo apsolutno ništa pogrešno. Tako da, da, jeste neprijatno i naravno da se ne osjećamo najbezbednije na svetu, ali ne možemo zbog tih stvari da prestanemo da radimo svoj posao, jer to ne želimo da prihvatimo nenormalno kao normalno. Tako je. Milice, čuli smo da je stan ubijen, da nikad počinilac nije pronađen. Čovjek samo može da očekuje nešto gore posle toga. Pa ja bi tu, eto, ako imamo priliku da o tome pričam, ja bi tu istakla samo ključnu stvar. Dakle, poruke, nisu ti slučajevi sami po sebi. Glavna stvar je osjećaj koji vi imate nakon što u više slučajeva ne dobijete nikakvu zaštitu od institucija od kojih svaki ovde normalni građan očekuje zaštitu. Dakle, kad izađete na ulicu, se osjećate, jel, bezbedno, samo zato što znate da ako nekog pokuša da vas napadne, da će, ili nešto da vam se desi, ako vam neko zapreće, neko da reaguje, jel tako, jer zato postoji nekakva policija, tužilaštvo i tako dalje. U našim slučajima, nažalost, pokazalo se u slučaju obijanja stanova, u slučaju koleginice koju su napali kriminalci, kada je pokušala da fotografiše, kada je fotografisala predsednikovog sina dok sedi s kriminalcima, što je par excellence tema od javnog interesa, i onda su je napali kriminalci, policajci su se pomerili, a tužilaštvo je posle odbacilo krivičnu prijavu i reklo da se tu ništa bitno nije desilo. Tako da, hoću da kažem, dobijate jasnu poruku ne samo od države, odnosno od vlasti, od nekakvih političara, vi dobijate poruku od institucija da ste prepušteni sami sebi. I to je, ja bih rekla, onako najopasnija stvar i nešto što ostavlja najviše, da kažem, posledica kada pričamo o našoj bezbednosti. Nije jednostavno, često su to taktike koje, kao ove kampanje blaćenja, koje treba i psihički da vas iscrpe i da na kraju prosto odustanete, ako ništa, barem pojedinačno, i dosta kolega, nažalost, mlađih odustaje od novinarstva kao takvog. Čuli smo više puta od kolega mlađih koji kažu da prosto ne žele da se na ovaj način bave novinarstvom, jer postoje mnogo opasnosti. Tako da, to su neke od taktika. Da, jer su to poruke i drugim novinarima. Dakle, ako začeprkate ozbiljnije teme, ako se približite, jel,
nama, mislim, poruka kao ljudi koji su na važnim funkcijama, evo kako ćete da prođete. Sa druge strane, to je, ja mislim, takođe velika poruka građanima koji mogu da budu novinarski izvori, jer sada su sve institucije, ovo što Milica kaže, pod potpunom kontrolom, dakle potpuno su zarobljene i ne možemo da očekujemo čak ni da ćemo da dobijemo informacije, intervju, ne znam, dokumenta po zakonu o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja. Dakle, sve se to onako sužava, a onda oni koriste te kampanje blaćenja, jer smo mi imali tu situaciju gde je objavljena fotografija jednog od naših izvora na naslovnoj strani Informera i to je zapravo bila poruka svim ljudima, evo šta će vama da se desi ako odlučite da pričate sa ovim novinarima ili da im date neke informacije ili da im date neka dokumenta. Tako da mislim da je veoma opasna i kreira se jedna neprijateljska atmosfera zaista prema nama koji se zapravo borimo za istinu, za transparentnost i koji zapravo želimo da Srbija bude jedno bolje mesto. Da, ja nisam uspeo da zapišem sve novinarske organizacije sa kojima ste sarađivali. Ima ih dosta. Sećam se, na primjer, da je neko iz Češke. Pa me interesuje, eto, jedna bivša socijalistička zemlja. Kakav status te novinarske organizacije ima u tim uređenim zemljama u odnosu, na primjer, na KRIK koji ima u Srbiji? Mislim, u jednoj ovako profesionalnoj komunikaciji, da li neko njima ulazi u stan pa ga pa ostavlja na taj način, ili kako se oni osjeća? Zavisi koja zemlja je u pitanju. Ako pričate sa kolegama iz Švedske ili Nemačke, njima je potpuno nevjerovatno. Ne možete ni da im približite situaciju u kakvoj mi radimo, ali evo recimo situacija u Mađarskoj je takođe opasna i zastrašujuća gde vlasti tamo takođe špioniraju, koriste špionske softvere da bi došli do informacija šta novinari rade, s kim se viđaju, šta istražuju i slično. Veliki je pritisak, koriste takođe institucije, što je i kod nas bio slučaj da se koristi ova uprava za sprečavanje pranja novca kao institucija ili poreska inspekcija da ispituju nevladine organizacije, da gledaju, ne znam, kao, mislim, kolege iz Južnih vesti su imali 2 godine poresku inspekciju koja ništa nije mogla da im pronađe, ali je to takođe jedan veliki pritisak i korišćenje institucija za obračun opet sa nekim ko se ovoj vlasti jel ne sviđa. Tako da, zavisi od države do države, ali mislim da ono što je važno jeste da mi zaista imamo veliku podršku međunarodne, da kažem, zajednice, novinarske zajednice. Mi smo deo jedne svetske, globalne sad već mreže koja se zove OCCRP, Organized Crime and Corruption Reporting Network, i tu radimo istraživanja sa kolegama iz celog sveta, dakle radimo prekogranična istraživanja i priče i između ostalog i ova priča je praktično o Skyu rezultat te međunarodne saradnje. I imamo veliku podršku i medijskih organizacija iz celog sveta, dakle ne samo nužno novinarskih, nego medijskih organizacija kada je u pitanju pritisak na nas. Znamo da će sigurno reagovati organizacije koje se bave zaštitom novinara, dakle širom sveta, i to je veoma važno i najveća i najvažnija podrška to su naši čitaoci iz Srbije i šire, jer zaista mi jednim delom se doniramo od takozvanih individualnih donacija, to su donacije koje nam uplaćuju naši čitaoci koliko ko može i kada može. I kada god smo na udaru, kada smo na metama tih medijskih kampanja ili bilo kakav drugi pritisak da trpimo, naša publika je tu da nas zaštiti, dakle, finansijski da nam pomognu ako nam treba novac za suđenje, i u više navrata smo tako i skupili novac da isplatimo presude, između ostalog Predragu Koluviji. Ali sa druge strane su i tu zaista da nas podrže na bilo koji drugi način. Mislim da je čak u jednom slučaju da su predlagali neki protest, jer su zapravo svesni koliko je važno da postoji nezavisno istraživačko novinarstvo i koliko je važno da zapravo naročito u ovakvoj situaciji kada su i medije i institucije pod velikom izuzetnom kontrolom vlasti, da postoji neko za koga znate da će da radi svoj posao onako kako treba. Ja bih samo voljela da dodam, isto da završimo na pozitivnije priči,
ima i mladih ljudi koji, mlađih ljudi koji žele da se bave ovim poslom i koji ga rade super, i ja bih voljela da stvarno budemo fair, da pomenemo i koleginice da ne ostanu uskraćene, zato jer nismo samo nas tri radile, radile su i naše koleginice na ovoj priči o Skaju, Tamara Todorović i Sofija Parojičić, tako da ih pozdravljamo, one rade, imaju posla isto i danas. Sve žene. Tako, i urednik. Malo pre su rekli ovi novinari koji, mlađi koji pokušavaju da rade, oni brzo odustaju, to u muškom rodu bilo. Tako se nekako ispostavlja, sad nismo. Poklopilo. Krik.rs piše, nastavit će se. Dakle, nastavljate rad, šta možemo da očekujemo? Tako je, ove nedelje mogu čitaoci da očekuju nastavak priče, koja je takođe nastala iz ovog međunarodnog projekta. Taj nastavak će više da se fokusira na samu firmu i na vrh ljudi iz kompanije Sky. Tako da čitajte i pratite Krik.rs. I mnogo, mnogo priča. Još istraživačkih, ne samo Sky, ali svakako ćemo nastaviti da se bavimo Skajem, ali između ostalog istražujemo i imovinu važnih funkcionera, tako da biće svašta. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam mnogo na pozivu. Dakle, krik.rs, čitajte, donirajte, spasimo ovo malo svetla u ovom medijskom mraku. Naravno, gledajte KTV televiziju. Hvala na pažnji, vidimo se sledeće nedelje. Bez cenzure.